Strah me ovog Jelostona, recimo. Ona koja eruptira, koliko mi je drago, toliko me je strah, jer oduvaće 98% populacije. Jer smo... Znači, nije cilj depopulacija generalno, nego depopulacija bele rase. Tačno, bravo. Znači, kad bude došao dan svaroga, oni će se nabiti, ovi glavni masoni, u bunkere, umiraće kao zečevi. Ovo pričam, zašto pričam ovako grubo? Jer planeta Zemlja će da se čisti karmički. I svaki čovek koji živi pod frekvencijom demonizma, Zemlja će da ga otresi. Ne Zuckerberg. Otre i Zuckerberga. Istina. Znači, hrišćanstvo jeste sekta. Davos je oduvek bio sakupljanje negativnih entiteta. Znači, Davos je skup ljudi koji rade za tajne masonske organizacije. Razumeš? Znači, bukvalno ti je tamo, ono, ima i demona. Znači, ako hoćeš to da znaš, da ne znam da li si znao tajnu, da imaš, ja mislim, taj podatak i na Google-u, da ti je u Davosu se, inače, imaš i tajni sastanak veštica. Neće biti kao Himera, što pričaju, što je... Čuo si možda za Himera? Možda si čuo za čuo Himera. Čuo sam. E, da je taj najjači rus koji bi ubio, ne znam, 70% populacije, još jači od variole vere. Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to do sada niste uradili, kliknite na dugme subscribe da biste videli i buduće intervjue. Nemojte samo da kao da ste čuli, a da uopšte to ne uradite, nego stvarno uradite, znači će puno. Moj današnji gost, po drugi put sa mnom u emisiji, Aleksandar Anđelković. Sorry, je li ovo druga ili treća naša emisija? Druga. Druga. Imam utica kao da ga poznajem jako dugo, pa je to zbog toga očigledno tako. Aleksandar je jako pozitivan lik, jako pozitivna osoba, inače istoričar, borac za ljudske slobode. Imate njegov Instagram koji ću staviti prvi dole u opisu ispod ovog videa, imate i njegov mail gde ga možete kontaktirati, a ispod tih linkova se nalaze profini linkovi, eto možete kontaktirati profu, a i zapratite profu na Instagram, Facebook, Cenzure bez profa, Telegram i Viber grupe, tu objavljujem najnovije dešavanja. Svi ti linkovi su dakle dole u opisu, a ostanite sa nama do kraja ovog intervjua, zato što verujem da ćete čuti neke zanimljive podatke o onome šta se trenutno dešava kod nas i u svetu, gde smo mi to i naravno doći ćemo u drugom delu videa i duhovnost na jedan specifičan način, a verujem da će vam to biti na korist zato što dolazi upravo od Aleksandra. Aleksandre, hvala još jednom što se čujemo i vidimo i hvala dobro te, mi došao. Bolje te naš. Pa evo, ajdemo prvo o najnovije nešto što se dešavalo. Sada vidimo da je ovaj Iranac popljuvao, čak i ispsovao. Psovao je Klausa Švaba u tom njegovom predsedništvu u tamo Svetskom ekonomskom forumu. Da, u Davosu. I ovaj se kao naljutio, otišao. Izašao iz te prostorije. Imamo svašta se nešto dešava. Znači, Svetska zdravstvena organizacija objavila je da može doći do te one disease X kao specifična neka zaraza X koja će biti i do 20 puta gora nego one plandemije koja nas je zadesila pre ove 3 godine. I ono, svašta nešto se događa po tom pitanju. Imamo sada ugrožena poljoprivredna imanja, poljoprivrednici ugroženi štrajkuju širom Evrope, naročito u Nemačkoj, to 10.000 traktora, ozbiljan štrajk, nije to za frkancije. Šta misliš ti o svemu tome, počeo od ovog iz Davosa i onda ovo sa tim poljoprivrednicima, šta nam predstoji i šta se to dešava po tebi? Idemo redom, što se kaže. Ajmo na Davos. Davos je oduvek bio sakupljanje negativnih entiteta. Znači, Davos je skup ljudi koji rade za tajne masonske organizacije. Razumeš? Znači, bukvalno ti je tamo, ono, ima i demona.
Znači, ako hoćeš to da znaš, da ne znam da li si znao tajnu, da imaš, ja mislim, taj podatak i na Google-u, da ti je u Davosu se, inače, imaš i tajni sastanak veštica u Davosu. Isto na dan kada se ovaj summit ovih čuvenih svetskih glavešina, što bi rekli, znači imaš summit veštaca. To nije tajna. Mislim, to narod malo prati, ali čisto da ti kažem koliko to daleko ide. Znači, Davos je jedan skup gde se veća u tajnosti. Prvo, nemoj da nasedete na laži, reći ću i tebi kao bratu. Znači, to što su oni posvađali, to je namešteno. I te kako su oni dobri van kamera. Znači, to je po meni, Da, znači da se da. ogranim, neka nameštaljka da bi se sad tu nešto Klaus Schwab sad ispao, verovatno neki koji je rekao Iranu da ne sme da se uključi, ne znam ti, u nuklearni rat ili nešto da napravi, Tako je, da. a u stvari isto misle. Znači, to su dva demona. Znači, u tim ljudima su demoni. Oni nisu demonizovani. Znači, da napravimo razliku. Demonizovanih osoba je svuda oko nas. To je ona kad te sretnu i ti počneš da pričaš o nekim pametnim stvarima, on ti kaže, ma šta ti znaš, a on ne zna ništa. Ili recimo ko mene ili tebe u komentarima kad pljuju negativno, a nemaju pojma, nisu pročitali ni 2% o nečemu što je recimo ja i ti pričam. Ali tu su da bace nega, to je demonizovana osoba, znači osoba koja nema razumevanja ili koju se trudiš nešto da objasniš, a ona tera svoje. Čak i fanatizam ti je vrsta demonizma. A inače mi živimo u vremenu demonizma, znači ovo se zove demonkratija. Znači ovo nije demokratija, znači ovo je demonkratija. Isto demonske reči su ti demonstracije. Šta se radi, što je lako pročitati, znači šta se radi u demonstracijama? Obično se ruši, pali, tuče, je li tako? To su demonske osobine. Protest je jedno, a jedno je demonstracija. Jer kad su protesti, to bi obično trebalo da nekim mirnim putem neka pobuna naroda protiv nekog nasilja, a demonstracije su obično predstavljaju nasilje, ruše, primetio si, znači gde god su demonstracije, neko pogine, pale se, ruše se kafići, pale se zastave, znači demonizam. Zato se zove demon strategije ili demon strateg, ne kako se to, strategiji, neću da koristim latinski, jer latinski isto poteko iz demonskog jezika. Tako da, i ovo je demon krateji, demon kreira svet, što se danas i dešava, tako? Znači, ne moramo biti, nego, brate, što narod više voli da ti izređe nego da se vodi logikom danas, znaš. No, mi pričamo za ove razumne ljude koji će to da shvate i koji će da se okrenu oko sebi i kažu, brate, to je tako. Znači, ovo je demonkratija, a ne demokratija. A učili smo da je to demos kratos. Naravno, ko što su izlagali iza Radomira, mislim, čovek koji je najpričao, znači, u intervjuima mojim na mnogim kanalima, najviše oblaćen. Znači, toliko su mu dobro pripremili istoriju, istora, jel te, da danas, šta je danas problem? Žao mi je samo ljudi, što se tiče Isusa Hrista, ja pričam Ratomira, da narod koji me nije pratio u prvom delu poveže. Znači, žao mi je što na kontu te Biblije, koji je 50% ubačeno fake stvari, da pričamo o Adamu i Evi koji su predstavljeni kao brat i sestra, a ovamo Kain i Avi, znači oni su nastali iz incesta. Ko danas ne podržava incest? Crkva. Znači, što bi rekli, lud zbunjenog. Šta sam teo da ti kažem, znači, nigde više okajaniji čovek tako su dobro napakovali istoriju da kažem ti, žao mi je fanatika koji plaču na pomen Isusa Hrista i koji pričaju o tom kako je on bio u Betlejemu, kako je on razapet i vidiš ljude koji pričaju o Hristu i plaču, a plaču na laž. Razumeš, odrastao si tako u tom i voliš Hrista i ima sad jedna dobra strana u hrišćanstvu. Zašto sam se nadovezao na ovu temu? Imao si video gde su se raspravljali ona dva profesora o tebe, ovaj pričao hrišćanstvo je sekta. Znaš na šta mislim?
Da, Dimitrije Pastuvić i profesor Velimir Obranović. Tačno, sad ću njima da pratit će oni sigurno, možda i ako prate redovno tvoj kanal, pa da im kažem da hrišćanstvo prevashodno potiče, znači od pape. On je poslao te krstaše, koji su, i nije, nema, prvo hrišćanstvo je lažan naziv. Znači, ovo je hršćanstvo, jer su pokrštavali Slovene, prevashodno Slovene. Znači, nema veze, hrišćanstvo su nadenuli ime po Isusu Hristu, koji su odlično uradili sa demonskim entitetima, napravili istoriju, i kao fazon od njegovog raspeća je hrišćanstvo, pa je to kao vera po Isusu Hristu. Znači, to je kršćanstvo koje je postojalo 100 godina pre Hrista, zato je on pre Radomira, znači da kažemo, i Hristos je po kultu Dionisa, na grčkom jeziku Mesija, znači nema veze sa, znači on bi se trebao zove spasitelj, i kažem ti, zvao se Radomir, nije se uopšte, znači rodio se na našim prostorima, napisano u Bibliji kako se rodio, ne znam ti, na proleće, kako je razapet na krstu i tu je kraj, kako je on živio, otišao na nebo, ne. Znači, tu ima mnogo, mnogo stvari. Kažem ti, možemo pričati, ali da se mi vratimo, zašto je ovo sekta, kako je tvoj, rekao jedan od tvojih. Istina, znači, hrišćanstvo jeste sekta, jer je nastala mačem i ognjem, 88. godine nove ere. Zašto kažemo 88. godine? Zato što je kalendar pomeren, ovaj moderni, za 1000 godina je progutano. Mi slavimo 2024. godinu, a treba da bude 1024. godina. Ali po ovom modernom kalendaru, ako hoće narod bolje da se izrazim, 988. godine je počelo kršćanstvo pokrštavanjem Slovena, jer je Rus, ne mogu tačno setim kako zove, mogu i imam, mogu, to jest imam u spisima ime, mogu tačno ti kažem, ako u sledećem intervju se setim, njemu su poslali tu demonku da spava sa njim i preko tog demonskog deteta je Rusija pala. To demonsko dete je bilo novi naslednik Kijevske Rusije i tad je Rusija bukvalno pala pod uticaj demonizma, da li koje godine beše, 1020 i neke. I tada je krenulo pokrštavanje Slovena i tu su ono 9 miliona Srba, od 12 miliona je poginulo. Koliko smo bili ponosni i voleli svoju dedu. Isti primer ti je kao i sad. Znači sad hrišćanstvo, i da neko hoće da nam oduzme ovo hrišćanstvo, mi bismo, mada sumnjam da bi ginuli, ali evo, pošto nas vređaju u komentarima i ostalo. Znači, nametnuto je mačem i ognjem, a sad se za to hrišćanstvo daje glava. Znači, mi smo pravoslavci, to narod mora da zna. Znači, to narod i zna, ali nemamo veze sa hrišćanstvom. Znači, čak i piše Christian Orthodox. Znači, hrišćanstvo kao hrišćanstvo je pripada katolicima. Oni su ga napravili. Christian Katolik, znači, kršćanstvo katoličko, znači, stvoreno od strane pape, znači, iz Vatikana, od masonskog jezgra, od demonskog jezgra, te si dan danas čuvaju najveće tajne sveta, tu i na Tibetu. Zašto na Tibetu? Mogu da ti kažem zašto, jer je Radomir tamo išao i tamo je, kad je pobegao iz Jerusalima, tamo je pokupio ta znanja. Još pre Radomira postoje tajni tuneli na Tibetu gde se čuvaju sveta znanja. Ja te čudo, kad je boginja živa iz Rusije došla u Indiju da preda sanskrit, znači tad su napravljeni ti tajni tuneli. Još tad se čuva tamo se čuva to vedsko znanje za dan stvaroga, ako uopšte uspemo da ga dočekamo, i ako ga dočekamo, a ovo robotizuju sve, to jest gradove porobe, što će definitivno da se desi, ali zavisi ako možda i mi padnemo, da će i dan danas da ostanu ta vedska znanja za novi dan stvaroga. Znači, što se poklapa, kažem ti, i sa ovim samitom u Davosu, ovo se sve teme su jako opširne, detaljne, da bi narod razumeo šta je taj Davos. Znači, sve seže u prošlost. Znači, to, taj summit u Davosu, to ti je osnovala masonerija, gde šalje svoje ljude da većaju šta raditi sa nama. Negativno, naravno, sigurno, pozitivno ne. A?
Da. Pa ti vidi koliko tu ima zavrzlama koje su nama napakovane onako fino, skockane, da se narod svađa oko neistine. Što je najgore, danas se narod, to jest oni hoće zavade pa vlade. Znači danas se Srbi i Hrvati, koji su jedan narod, srpski, znači svađaju oko neistine. Rusi i Ukrajinci svađaju oko neistine. U prevodu, glavna istina koja se krije iza Davosa, istrebiti belu rasu, koja nosi najčistiju genetiku, znači dan stvaroga kreće 2110. Znači, zašto? Prvi se budimo, prvi se najčistije znanje čuvamo, najzdraviju decu rađamo, najlepši smo narod, znači narod koji je prvi došao na planetu Zemlju, znači ta čuvena bela rasa, najzdraviju genetiku i zato nas najviše i truju. U Drugom svetskom ratu su kretali plavoki na plavoke, evo sad Ukrajina na Rusiju, evo ti šta su radili nama. Znači pričam samo logičke stvari, ko hoće da povezuje Srbina, Hrvate, znači samo u cilju da bele rase bude što manje sutra. I da nas okupiraju, što je isto cilj, evo ti, Slovenija, Hrvatska, Srbija. Znači da nas stave pod šapu njihovu kako bi nas istrebljivali. I još se to danas dešava, dešava se. Misliš Znači, ništa da im drugo. nije više cilj ono potrošačko društvo da vi kupujete, Pa, ajde, e, to marketing, je to što ti ja pričam. nego njim je sad cilj veći od tog potrošačko društvo. Znači sad ih već ne zanima toliko, ajde kupujte ove kola, garderoba, ovo ono, nego depopulacija. Briga ih Bravo, više. to ti ja pričam. Da se ja i ti sad raspravljamo oko neistine, potrošačko društvo, električni automobil, to je sve cilj za depopulaciju, ali cilj im je da bela rasa, e pazi, crnačku rasu, ona je robovska rasa. Ona je rasa koja može da se kontroliše. Žuta rasa je rasa koja, vidiš i sam koliko su robovi, znači navikla da se kontroliše. Indijci su robovi, znači crvena rasa navikli da robuju. Znači samo bela rasa, jesi ti vidio da Srbi i Rusi nekom robovali? Znači, nije cilj depopulacija generalno, nego depopulacija bele rase. Tačno, bravo. Jer kad depopulišu, unište belu rasu, smanje nas na tu seosku, da kažemo, civilizaciju, mislim, na mali broj, onda ove ostale mogu lako, isto će njih da depopulišu, da se tako izrazi, ali, ili depopulizuju, kako već pravim. Samo što će crnce, žutaće i ove crvenokošce, jel te, nisam protiv rasizma, da se ogradim, gledat će možda neki crnci ovde koji razumiju srpski ili nešto, taman posla, nego hoću da kažem, prosto su genetski takav narod da će njih mnogo lakše da porobe kad nas maknu. Tako da ovaj rat u Ukrajini, o koga se mi svađamo, raspravljamo, navijamo, vodi mnogo dublju priču. Da nema ni Rusa, ni Ukrajinaca. A oni da uzmu ukrajinsku zemlju sutra i sade pšenicu. A ja čuo si verovatno da se prave bunkeri. Da je, jesi čuo da je Da, ovaj Zuckerberg. Zuckerberg počeo da pravi 200 miliona evra, uložio dolara u ne znam koliko Da. kilometara. E, pa taj bunker nije protiv što se on plaši štrajka. Što, to će da dođe do krivog. Fes je objavio to, vidio sam. Jeste. Ali možda i on bude pratio ovaj video, ću mu poslati sigurno moj kumašin. Tako da to nema veze sa tim što se on priča o krvoproliću. Biće krvoprolića. Ne plašaj se oni krvoprolića. Imaju oni Bermude, Maldive, imaju oni svoje rajeve gde će se skloniti sirotinja, neće da ima para da ih juri tamo. On se plaši dana svaroga. On se, bunkeri se grade sada, jer pazi, kao što smo se mi borili da preživimo noć svaroga, oni moraju sada da smišljaju kako da prežive dan svaroga. Samo velika razlika postoji što čovek je adaptiran na svaku sferu, a demon nije. Demonu smeta svetlo, čoveku ne smeta mrak, ali demonu smeta svetlost. Ta kosmička energija koju mi ne vidimo. Tako da, u slučaju, oni ne smeju da rizikuju, da oni izgube ovaj rat protiv Rusije, da ne smeju da izgube do 2050. otprilike da se zna, znači ne smeju da izgube da li će planeta stvarno karmički da se čisti, po mojoj prognozi, od 2036.
nego kao što smo mi, ako nisi znao, pravili podzemne gradove, imaš u Turskoj, imaš u Jordanu. I kažem ti, u Jordanu ti podzemni gradovi, jer su bukvalno pravljeni su, znači da mi, svetli ljudi, preživimo tu noć stvarog, taj veliki potop. Pravili smo bunkere gde smo tamo čuvali semena, gde smo tamo čuvali tajna znanja i ostalo, da nam demoni ne bi, kao što imaš, kaže ti, te podzemne tunele u Tibetu, pričao sam. Znači, tako Vatikan služi da sačuva tajna znanja za demone kad najde dan stvarog, osim ako Vatikan ne padne. Ali ne brini se pre dan stvaroga, zato si pravi bunkeri što prave Zuckerberg. On ne pravi bunker za njega. Znači, on, bit će možda i on deo tih bunkera, ali on će da umre. Znači, bunkeri se prave za te masone, za te kraljeve, te kraljevske loze. To su bukvalno demoni u ljudskom telu. Znači, što bi rekli, znaš kako kažu vladari i senke? Sve ti lepo reče. Znači, oni će da budu bukvalno tim bunkerima dok bude trajao dan svan. Jer njima odgovara tama. Ja mislim da čak i oni vode iz nekog mraka svet. Znači da njima ne smeta u stvari dan. Dan kao dan. Njima smeta ta kosmička energija dana svaroga. Ili ti, što bi rekli, drugi dolazak gospodnji. Ili, što bi rekli, zato zovu taj dan stvaroga, zlatno dob. Zato kažu, bit će taj drugi dolazak Hristov. To su tako u šifrovano pisalo u Bibliji, znači to ti je ta druga božanska energija koja dolazi 2110. godine. I kao što nama ljudima, kažem ti, smeta, ali 2110. Ja? Tačno. Nije isto demonska adaptacija na dan stvaroga, i nije isto ljudska adaptacija na noć stvaroga. Mi smo božanska bića i mi smo adaptirani na sve sfere kosmosa. Demoni nisu adaptirani na božansku sferu kosmosa, to je dan stvaroga. Znači, oni samo idu na planet gde je noć stvaroga. Znači, kad bude došao dan stvaroga, oni će se nabiti, ovi glavni masoni, u bunkere, a ovi resto će napustiti planetu u duhovnom smislu. Znači, čovek kada umre u kom je bio demon, demon će da ode na neku planetu, inkarniraće se gde je noć stvaroga. Neće gde je dan stvaroga. A čovek može da se inkarnira i gde je noć stvaroga i gde je dan stvaroga. Znači, demon ne može preživeti na planeti gde je zlatno doba. I zato pravi Zuckerberg bunkere, gde će se čuvati ta tajna znanja, gde će obitavati demoni, jer kažem, i oni treba da prežive, kao što smo mi se borili, da preživimo noć stvaroga, krili decu, krili spise, krili se od turaka, šta smo već radili, tako oni će da se kriju u tim bunkerima, izlazit će samo koliko po hranu i vodu, znači da bi preživeli taj dan stvaroga. E, znači, to ti je malo detaljnije o tom Davosu i šta se sve zapravo krije iza toga. A reci mi, da li misliš da je realno da će doći do ukidanja privatne svojine i da će postati to svakodnevnica, ono da svako prima taj univerzalni socijalni dohodak? Šta misliš, da li će to biti već za nekih 15 godina, ono, da zakaže sistem, da oni kažu, ono, kako beše, prvo stvore problem, onda daju rešenje, ono, i... Pa kao što su to radili sa Sirijom, sa Libijom, sa, je li tako? Da, stvore da, da. Problem i onda ti tutkaju rešenje, onda milosrdni anđel. Da, da, da. I da li misliš da će onda oni stvarno da, ono, protnu to, znaš, da svako taj ima socijalni oni dohodak? Oni su već protnuli, brz. Šta je najgore? Mislim da će to da bude prosto, ono, ovde je da realnost Srbije i Balkana. Da, da, da. Brate, ajmo sad otvoriti ono što sam pričao. Zato oni to i rade. Znači, što se bude bliži od dan stvarom. Zato je ta agenda 21.30. Znači, verovatno su im demonski generali rekli do 2030. ta najjača. Dotle, šta uradite, uradili ste. Znači, oni šta sprovedu do 2030. Ako
sprovedu to što ti pričaš, oni su za dalje rezervisali, razumeš? Mnogo ćemo se teže odupreti tome. A ako ne uspeju do 2030. To jest recimo prvo će da bude ako Ukrajina padne, onda možda se to i ne desi. Znači, to zavisi od više faktora. Ne mogu ti, mogu ti reći vrlo moguće, ali to zavisi od više faktora. Ono što znam je da pred svaki dan svara zemlja je doživjela neku, dešavale se prirodne katastrofe, jer zemlja se čisti. Znači, imali smo potope, imali smo eksplozije vulkana, tobe 74.000 godina pre nove ere, pa demonsku bazu, pred dan Svaroga su napravili bazu te vedunište zemlju, pa pre 12.300 godina su napravili bazu, pa je meteor probio kupolu, pa je pao na Atlantidu. Tako da, pred ovaj dan Svaroga, strah me, mnogo se pominje to, strah me, imam, što kažu, i tebe kao prijatelja, imamo decu sutra. Strah me ovog Yellowstone-a, recimo. Ona koja eruptira, koliko mi je drago, toliko me je strah, jer oduvaće 98% populacije. Jer smo, za razliku od naših dedova, mnogo krhka populacija, razmažena. Mi ne možemo mjesec dana bez interneta, a kamoli da nađe neko globalno ledeno doba koje će da traje možda narednih 200 godina. Kažeš, ako taj Yellowstone proradi, spriseće 80% populacije. Znam sve o njemu, brate. Ja sam i vulkanolog i pratim te stvari. 80% populacije, kako to? 98% populacije. Čovječe. Znači, u prevodu, preživeće onih 0,2% populacije koji planiraju da budu na selu. Znači, a pazi, 2% populacije, to ti je 200 miliona ljudi, nije to mali broj. Ali, u prevodu, 99% ljudi u gradovima će biti mrtvi. A šta ti misliš da zbog ovih gasova koji se spuštaju prilikom... Pa kakvi gasova, vrate, nego prvo, evo ti. Znači, kad je eruptira Yellowstone, znači, posle godinu dana doći će radioaktivni oblak koji će se dići u troposferu i ionosferu, koji će izazvati globalno hlađenje planete Zemlje. Tipa, imaćemo leto koje će da traje 15 dana, imaćemo zimu koje će da traje 8 meseci, imaćemo neko kratko proleće i jesen. Znači, gde će biti mrazevi do minus 40. I narednih tako 100 godina. E sad pazi ti ovo. Znači, seljaci će u tih 3 meseca moći da posade, da prežive. A seljaci hrane gradove. To ti je ovo što sad ćemo da se nadovežemo posle na taj štrajk. Šta se krije i iza toga. A kako seljak, kad jedva ima za sebe, da proizvede za grad? A grad živi od sela. To ti je još jedna agenda demonizma, nabiti ljude u gradove, proizvesti veštačku hranu i uništiti sela. Pasi. Nije mi žao, ni 99% ljudi što će da pogine, nije mi žao, zašto? Zato što mi sve to prihvatamo. Što bi rekao Fes u intervju, sve ovo što nam se danas dešava, mi smo sve prihvatili. I veštačku inteligenciju, i internet, i evo ti sad da pitaš Beograđe, Kraljevčaku koja je otišla u Beograd da se vrati za Kraljevo, neće živi. Znači, sutra ćeš da budeš sama kriva što ćeš da umreš od gladi. Ili od neke bolesti. Nije mi te žao. Sutra kad pomeneš, pričao sam ti, baš smo pričali u šali, da mi budeš batlija, da se nešto priženimo vamo na selu. Znači, jako sam jako blizu grada. Znači, moje selo je 10 minuta od centra, kolima. A mir je. Znači, samo pomeni curi iz Kraljeva da dođe na selo i jako ja živim, ja smem da kažem. Znači, ja sam iz imućne porodice i živim 10 puta bolje nego u gradu. Ali samo pomeni da si sa sela, kao da si je uhvatio za vrat i krenuo da je daš. Što znači? Sam će narod da bude kriv, što će da nestane. Znači,
Jer ja tebe sad da ti stavim, to ti je tako smešan primjer, da ja tebi sad uzmem, stavim kazan sa supom i ti uđeš unutra i pečeš. To je tako narod, tako na sve. Na, bukvalno su ušli, sad ne znam, ti ubacim Google u supu i oni svi oduju, podave se, pogore u onoj supi. U to ti ide narod. Vidiš vrtlog u reci i ne znam ti kako bi poredio i sad ja sam ludo skočim i udariš se. E, znači, narod bukvalno skače sam u taj vrtlog kojim đavo servira. Znači, đavo ti je servirao veštačku inteligenciju, svi trče na tu veštačku inteligenciju. Đavo ti je servirao internet, mislim, ko što su Instagram i Facebook ti je napravljen radi kontrole ljudi. Pusti ti to društvene mreže, brate. Mislim, to što smo mi našli kao svetli ratnici IT na planeti Zemlji, rupu u zakonu, pa koristimo ovaj internet koji su oni napravili za kontrolu ljudi, da narodu budimo svest, to je jedno. Ali internet je napravljen za kontrolu ljudi, a ne za da bi ljudi sad, za njihov dobrobit. To, pusti to. Evo ti čist primjer, znači internet, šta se desilo, kako je internet, nemaš više normalnu porodicu. Ćao, zdravo. Nego, ajmo o ovom štrajku traktorista. Upravo ti pričam. Meni su višnje pre 5 godina bile 160 dinara. Mogao sam da kupim golfa. Sa hektar višanja sam mogao kupim, recimo, golfa, sedmicu. Sad ti je višnja 30 dinara i to! Moraš da ubereš sa listićem, ne smeš da trljneš prstićem. Znači, ide se na to da se seljak zatre. Pogotovo bela rasa, beli seljak. Znači da se zatre, da se prave veštačke farme, da se prave veštačka jaja, da se prave ovaj te stvari koji, u koje si i sam upućen, a i tvoja publika. Tako da što bi rekao Fes, ljudi gledajte na vreme da bežite iz gradova, jer kad budete rekli sutra ona budala, ovi što bi da me sad hejtuju, bi u pravu, ta će da bude kasno. Jer će mnogi stradati od raka. Ovi super virusi što si pričao da će da se prave. Evo reći ti jednu dobru stvar. Super virusi ti mnogo jaki nikad neće zaživjeti. Zašto? Zato što ti koji prave te super virusi imaju oni porodice. To je samo, kako se to kaže, ko što su napravili od korone strahotu, a u stvari su dok smo, kao što sam rekao na početku intervjua, dok smo se mi svađali oko laži da je korona opasna, zaboravili smo istinu. Da su u stvari vakcine te koje su upravo napravljene kao konjica da pobije narod. Jer zaplaši narod virusom, narod pošto, evo ti, seljaci, vakcinisali su se, seljaci Srbije su vakcinisano 5%. Građana 40, koliko je već, znači mnogo veći, pričam samo o Srbiji, koji smo buntovnički narod, koji ne usvajamo tako lako vakcine i ostalo. Tako da, prvo, ako mi se ovi građani kupuju, ja kupujem voće na pijaci. Da, voće na pijaci u gradu, gde napada, verovatno mnogi će slože sa mnom, probudite se u centru Kragujevca, Beograda, Kraljeva, i ujutru vam na prozoru prašina. Pa zar na tom voću sutra neće da padne prašina dok ga vi ne kupite do 1 sat, razumeš? Nije isto kod ga ti bereš na selu da je čist vazduh, nema šta tako da napadne. Tako je, tako je, tako je. Plus ti na selu znaš šta jedeš. Ti u gradu taj na pijaci ne znaš čime je sve prskao. On će za sebe možda da ostavi zdravo, a tebi će da uvali da bi dobro zaradio, što kažu, paradajz koji je ko Bostan. Dobar paradajz, ne prskan. A obi ja, građani koji su sami po sebi zaglupljen narod, jer kad mogu da žive, i Fes je odlično rekao, znači kad mogu da žive lažan život u gradu, gde u fazonu biti građanin je brend, pa makar kukao ceo život, žive u buci, kupao se zagađenom vodom, jeo zagađenu hranu, znači ti si, mnoge niko na to nije terao. A sad pola 80% sad Srba da ponudiš stan u Beogradu prihvatit će. Zato sam rekao, treba da strada. Ja podržavam smrt 90% populacije, da. Ako ima, ima, sve se više bude sada, mislim, ono. Ima. Pazi, to je ono što ti pričam.
preživeće 2% populacije. Ako ovi pobede, ako Yellowstone proradi, isto će tu da preživi nekih, kažem ti, 1 do 2% populacije. Ti probuđeni, ti što su žilavi, ti što su prilagođeni na... Kako očekuješ da jedan Beograđanin koji koga mrzi da ide 500 metara do Lidla, nego uzima taksi sutra da bude recimo 2 dana bez hrane. Tako da, brate, umiraće kao zečevi. Ovo pričam, zašto pričam ovako grubo? Jer planeta Zemlja će da se čisti karmički. I svaki čovek koji živi pod frekvencijom demonizma, Zemlja će da ga otresi. Ne Zuckerberg. Otre i Zuckerberga. I on neće ništa da... To je ono đavolje što mnogi misle da ja sad vladam planetom i meni niko znaš. Mnogi će i zbog tog ponosa i tog novca da stradaju kad planeta pokaže zube, razumiješ? Tako da, bukvalno planeta, recimo, frekvenca dana Svarogat je 1000 MHz. Lupio sam. A mi živimo na frekvenciji koja je danas 200 MHz. Još primitivnija. Ja i ti smo na nekih 1000 MHz. Znači, ja i ti smo na frekvenciji dana Svaroga. Šta to znači? Imamo višu svest. Znači, svest, moraš da imaš duhovnost da bi imao svest, a inteligenciju da sve iskoristiš da bi imao višu svest. Znači, kada planeta Zemlja bude išla ka tom danu Svaroga i toj frekvenciji od 1000 MHz, svi ti koji dišu na nižoj frekvenciji, planeta Zemlja će da ih otresi. Kroz poplave, kroz vulkane, kroz ne znam ti, oluje, super oluje, kroz možda ovo je čak planeta Zemlja nam i sama namešta da bi se više narod budio. Jer što ljudi više prihvate gradovi, ovo, kažem ti, zašto će ljudi da umiru? Znači, ako prosto ti si svestan šta će da se desi, ili ono u fazonu, ma pusti lupeta gluposti, ti sutra treba da stradaš. Znači, sutra kad se ta frekvencija bude dizala, znači sama planeta Zemlja će da briše sve pred sobom i đavolje i ljudsko koje je palo pod đavolje. Ako me kapiraš, a nadam se i publiku. Zato kažem, ja navijam. Ma koliko ovo ružno zvučalo, jer sam duhovan čovek. Ja navijam za buđenje ljudi, ali navijam i za smrt primitivizma. Zato što na ovoj planeti možda je to... Jer ako ne navijamo i za smrt primitivizma, onda ćemo mi u danu Svaroga imati demon. I demonizovane ljudi. Nek se iščisti planeta da da živimo, brate, u miru, da se svi razumemo. Ali, stoga, s druge strane, navijam da se što više ljudi probudi. Zato sam ja ovde, zato si ti ovde. A ovi što im nedokazani, koji neće ni da razumeju, pa, brate, što kažu, ja ne mogu ti ništa, umri, brate. Ja sam ti rekao, znaš kako kaže Bog, ja ti pošaljem čamac, ti ono, u fazonu, naiđe drugi, ne naiđe drugi. Znači, ja sam ti rekao, ti sad da li ćeš da poslušaš ili nećeš, sutra nemoj da bude, ti ona budalaco bi u pravu, ali sad kasno, šta ćemo? Ženo, šta ćemo? Će poumremo, će pocrkamo, što bi rekli Nišli. E, ta će da bude kasno. Ali kažem ti, ne mogu da ne navijam za da se iščisti ovaj demonizam, jer naravno da ne bih voleo da ovi, ne bih da ti sklanjaju video, ova populacija, znaš na koju mislim. Ode u dan stvarno. E, koja prolongira depopulaciju. E, znači, zato je ovaj štrajk u Nemačkoj, jer kažem, sve više ljudi će da se budi, jer Nemac ima mnogo veći razlog za štrajk. Mi imamo 6.000 dinara po hektaru obradive zemlje, a Nemac, boga mi, ima 2.000 evra možda, ili 1.000 lupi. Tako da, on ima i tekako razlog. Svaki Nemac, farmer, u proseku ima 50 hektara minimalne zemlje, pomnoži sa 2.000.
evra ili 1000 evra na, po hektaru od Nemačke. Pa samo Hrvati imaju 400. Znači Nemci možda imaju 1000 evra po hektaru obradive zemlje. Pa ti izračunaj puta 50 hektara koliko ima da bi zaveo u Nemačkoj farmerskog gazdinstva. Zašto? Pa čekaj, ti bi se bunio. Da. Hteo sam da te pitam sada... Komplikovano, komplikovane teme, brate. Ja sam uvek bio u tim... zato me narod mnogi nije ni razumeo, što kažu, ali šta me počelo, šta je počelo da me vadi, jer sam bio među prvima, što sve više ljudi priča o ovim mojim temama. Teme, nažalost, zato me mnogi ljudi teško razumeju. Živimo u tom vremenu, tralala, i onda kad naiđe jedan Aleksandar Anđelković koji priča o, i jedan Fes i jedan Profa o tako teškim temama, ne može narod lako da ti isprati. Razumiš? Tako da... Izvini sad što sam te prekinuo. Ma ne, to vam poslao. Ovaj... Moram malo da, da se posvetimo i publici, da, da im se izvinimo ako sam, da im se izvinim ako sam nešto nerazumno, ali bit će i treći ma deo. Ne, ma dobro, sve, sve je okej. Okay. Ovo... Voli da me tvoja publika, ovako... primetio sam ovaj, da je baš bio procenat 90%, 95% naprema 5%. Moram da te pohvalim, jer si možda sam imao među najmanje pregleda na gostovanjima na tvom kanalu, ali sam imao među najviše pozitivnih komentara na tvom kanalu. Da, da, da. Pa, najviše me nešto voli tvoja publika, a prvi put sam bio kod tebe. Pa jeste, zato što specifična je publika, baš je onako publika koja a možda su i voli upoznati... i razume ove stvari, znaš, Da, kontrola. Ali možda su i upoznati kroz moje, pošto sam kod tebe maltene ono došao u, u što kažu zadnje, a pa je možda publika upoznata već sa mojim gostovanjima, jer ja sam imao veliki uspeh, brate, ja sam počeo prošle godine sa gostovanjima, ja sam izašao milion pregleda na mojim gostovanjima za godinu dana. Da, da. A to parira možda pet YouTube, pet, to time može da parira, možda još zvuči egoistično, ali možda 5, 6, 7, 8 gostiju. Pa vidi, pre gostiju. Nekoliko meseci si gostovao kod mene, tad je algoritam dosta, dosta smanjen. Znači, da si pre, recimo, godinu, godinu i po dana gostovao kod mene. Imao bi kog od Fesa, 200-300 hiljada. Pa možda ne baš toliko, ali prešlo bi 100 hiljada, sigurno. Da, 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 da ti imaš manj, dosta manje pratioca od Fesa, da. Pa da, samo što imam 4 kanala i onda ja to svuda šerujem i onda ispadne okej, znaš. Aha. Ispadne okej. E sada ono što se teo ti kažem, vezano reci, za brate, ovu moj. depopulaciju Uf, i ovih to je, kažem ti, 2%, to je mnogo znači... detaljna tema, samo o tome može da se priča jedan intervju, E ta sad vidi, ti si, depopulacija. I šta se? pomenuo si Yellowstone, znači ako se desi ta Yellowstone i onda rekao si da onda taj radioaktivni oblak koji pokrene to sve, klimatske promene se dese, ovo ono, i čovek jedini spas tu će imati u selu. E sad, bilo da se desi taj Yellowstone ili da se desi možda nešto drugo, možda nešto baš onako veštački, ljudski kreirano. Ako se desi, recimo, da nas još više posipaju ovim svačim nečim i da... O da, to je vrlo, to je, to će da se dešava. E ali sad... super virus, da se, nado, da se nadovežem na tvoje. Tu sam stao, nisam završio. Znači, super virus po meni neće biti kao Himera, što pričaju, što je... Čuo si možda za Himera? Možda si čuo za Čuo Himera. Čuo sam. E, da je taj najjači virus koji bi ubio, ne znam, 70% populacije, još jači od variole vere. Mislim da demoni su sazreli malo sa, u odnosu na prošlost i kao što su, kažete, napravili, tu sam prešao na koronu. Mislim da neće smeti da puste super virus. Zašto? Zato što je njih strah da, ne, da to slučajno ne dođe i do njih, pa i oni da umru. Mislim da će to više biti marketing super virus. Još neki jači super virus od korone, koji će možda imati neki drugi simptom od korone, koji će možda više uplašiti narod, pa će tu još biti vakcina. Ne mislim i, na Srbiju. I, pla, i tog, tog placeba koji će delovati negativno tač. Kroz marketing Tač. i... E, sada kad smo kod placeba, da ti kažem. Zašto povećanje broja umiranja od raka?
i zašto će biti povećanje. Ljudi, mnogi pričaju pušenje izaziva rak. Da vam kažem, Aleksandar nešto. Pričao sam o toj prašini na prozorima kad se probudite ujutru. Verujte da vam ne trebaju cigare u gradu, dovoljno napunite pluća mnogo gorim stvarima od dima duvanskog. Jer vi u gradu, ta prašina na prozoru što vidite, to nije obična prašina. Tu su i teški metali i razna zagađenja mnogo gora od duvanskog dima. I od toga narod umire. Evo, pre neki dan je umrla jedna žena, jako mlada u našoj okolini od raka pluća, žena nikad nije pušila. Tako da, plus ovo dole, gde god je bio siromašeni uranijum, on izaziva kancer. Ali, da ti kažem nešto, mnogo smrtonosnije i bitnija vest. Od 96. u vakcine su počeli da se ubacuju onkološki virusi. To je onaj sastojak koji kriju od nas. Znači, počeli su da se ubacuju onkološki virus. Koji? Kod slabijih organizam. A to obično ljudi preko 65 godina. U slučaju bilo kakve upale, upala uveta, upala grla, upala želuca, mislim, sad ne znam, upala mišića. Znači, taj onkološki virus reaguje na slab organizam. Gde god taj organizam pokaže slabost u starosti, u saradnji sa tim onkološkim virusom pravi kancer u organizmu. Znači, tajno sam se naravno raspitivao sa ljudima i upoznavao sam mnoge ljude koji su imali upalu pluća, posle upale pluća i vakcine dobili su rak pluća. Od njih 80% su nepušači. Znači, te vakcine služe ne samo za to, nego i za stvaranje, kažem ti, najviše za stvaranje kancera, koji, naravno, ne možeš da tužiš te koji prave te vakcine, jer ti taj kancer, sad si mlad, vakcinuj se, sve ti bude ništa. Ali, kad budeš imao 60 godina, oslabiti organizam, dobiješ upal uveta, op, rak mozga ili nešto. Znači, zato kažem, pogotovo gradovi koji će da budu prskani hemijom, koji će da budu, što će sve da doprinese do, kaže, a pa to će i selo. Neće, jer ne isplati se onom milijarderu da pukne 10 miliona dolara da zapraši selo, da zapraši 300 ljudi. Hoćete vi da pravite fabriku kod mene u Vrdilima da živi 720 ljudi? Neće. Da pravite fabriku u okolini ispred grada Kraljeva gde živi 82.000 ljudi. Znači, zato, što kaže i Mario, pa nisu zaobiđeni seljaci u vakcinama, i seljaci se vakcini, i seljake su hapsili i tako. Jesu, ali koliko? 1%. Tako da tek će u gradovima biti zašta ćete vi ljudi, lično, to jest mi ljudi, da budete krivi. Sami ste zakuvali tu supu u kojoj se krčkate. Mislim, ne možda gledoci, ali vaši prijatelji koji su nedokazani, koji se ne slažu sa vama, koji vas nazivaju ludacima, koji kad pomenete selo, fuj, i tako, znači, vi ćete biti prvi na listi stradalih. A reci mi, od tih 2%, recimo, znači, gde se Yellowstone? 2% preživi, ode u sela, šume, ali da li će oni preživeti, a šta ako nemaju seme? Ako nemaju seme da poseju, jer sa ovim GMO, Monsanto i tako dalje, sa tim nekim principima uzgoja, to uopšte ne funkcioniše lepo. Ne možemo mi da očekujemo da ćemo moći da imamo prirodno seme. To i ne samo Yellowstone, nego recimo i da ne bude Yellowstone, nego dobro, samo ovi nas posipaju levo, desno, ovo, ono, bude svašta šta bude, klimatske promene, ovo, ono, napadi vanzemaljaca, ono, šatro napadi, da bombe ispljušte i šta god, i
da li će moći ljudi se snađu sa prirodnim, da li će biti to semena, znaš, hoće li uopšte biti semena, to je sad veliko pitanje. I pošto ti imaš iskustva tu, eto, teo sam da te pitan to, znaš, hoće li moći seljak da se snađe, jer šta ako ne bude, bre, šta ima da seje, znaš. Brate, reći ti jednu lepu vest. Semena će imati na pretek, neće imati ko da sadi. Pogledaj, idi malo na sela Potari. Negamo. Ne pričam ti ja sad, nego kažem ti, idi malo na sela Potari, Goli, Jastrepcu, gore u Grinovcima gde je Fesi, to vidjet ćeš napuštene kuće. Znači, neće oni imati, njima je cilj samo grad. Neće oni imati razloga da prskaju seme seljaka. Jer ako oni su već nabili 80% svetske populacije, možda i 85% u gradovi. Neće oni, kažem ti, njima se ne isplati da prskaju, da ulažu u otrove semena seljaka, kad oni će da budu sve jedno svesni da 15% sela ne mogu da nahrane 80% populacije u gradu. Jer 15% sela sačinjava 200 miliona ljudi, a 85% gradova sačinjava 8 milijardi. Znači, doći će, to ti je, pričao sam ti u prvom delu, taj princip krpelja i pčelinje košnice. To je ono što, znači, demon te navlači, ono lepo, cili, mili, i kad te navuče, e onda, što bi rekao Šojić, prsuvo. Znači, onda ti je kasno, znači onda si već upao u njihovu zamku. Znači, kad budu sproveli ovo, ako budu sproveli to do 2030. i robotizuju gradove, ovo što sam pričao sa Nemanjom iz Balkaninfa, grad u 15 minuta i to, tek će tada biti umiranje među ljudima. Ali tada će selo bukvalno biti ono u fazonu vredno nekomena. Jer kažem ti, za 10 godina neće imati ko da ti istruže drva na selu. I sad, zašto bi jedan milijarder tebi ali sad... Ali čekaj, hteli, ne hteli, bro, ljudi će morati da idu na selo, mislim. Ali, brate... Kad proradi želudac, mislim. Jeste, a šta, kako da proradi želudac kad si ti svoje dao? Prodao si. Ili... A taj ko je prodao, doći će, pitaće, reće, Aleksandre, voljan sam da radim, daj malo kriške leba, ja ću da radim mnogo za to malo hrane. Dobro. Ima tu nekog smisla. Ali gledaj sad ovo. Kako će neko sad, koji ne zna da drži sekiru, da ode da cepa drvo u šumu, koji je da živa 30 nauči, godina u gradu, šta kažeš o to? Morat će da nauči, mislim, morat će. Morat će. Morat će nešto, pa da. Mnogi neće moći da nauči. E, verujem, znaš šta, verujem mnogi da će neki dovedi sad mentalno... građanima selo, dovedi sad građanima mentalno selo. Neće moći. Mentalno neće moći. Fizički bravo, bi on možda jednoš, ali mentalno on će biti i getrk. Da, da, da. I sam dovedi građanina na selo, pa i onog štitu u teretanu. Nek ti cepa drva ručno 2 sata. I onaj čiča 80 godina ima da ga prešiša u cepanju drva. E, o tome se radi, ima on snagu, ali nema ni duh, ni... evo zašto se danas ne rađaju deca. Svi pričaju, dobro, sterilitet, mobilni telefon. Znači, ovo, to sam savjetovao roditelji u prvom delu. Roditelji, davanjem telefona u ruke, deci, ispod 14 godina, ubijate vašu decu. Znači, mobilni telefon i gledanje u mobilni telefon skoro obično po ceo dan, što se i to podudara, jel te? Imamo 500.000 žena na vantelesnoj podi u Srbiji. Znači, zakržljava vam režanju mozgu koji izaziva sterilitet kod dece. Gledao sam i vesti, čak ako ćemo i mainstream mediju, gde se sve više muškaraca žali na neplodnost, na impotenciju. Znači, bit će sve više muškaraca impotentno, bit će sve više žena neplodno i sterilno. Sve se to radi i mobilni telefoni, i, kažem,
prskanje iz vazduha, zagađena voda, zagađena hrana, sve to utiče na sterilitet. Znači da, tako da oni su karnedi, već su, ti pričaš šta u budućnosti, već su oni skuvali tu su. Samo je pitanje koliko će ljudi da se probudi i da dočeka taj dan stvarom. Znači što više se ljudi probudi, vrati se na selo, organizuje nešto svoje, tako da, evo ja živim na selu, živim odlično, čisto da poručim građanima, živim pet puta bolje od bogatog građanina, a vi živite u smradu, nemate najbitniju osobinu života, to je mir. Mislim, ja sam živao u Beogradu, radio u Beogradu, živao u Kragovicu, studirao, tako da znam šta je grad, nisam onaj seljo koji nije, što kažu, mrdno, obišao sam, boga mi, više od pola Evrope, ako ne i sveta, i odlično znam i kako ljudi žive u Tanzaniji, i u Nepalu, i u, tako da, brate, što više, kažem, što više se ljudi posvete sebi, precima, zašto kažem još jedan, zašto ljudi nemaju decu, sve manje se imaju decu. To ono što si pomenuo na početku, duhovnost. Znači, duhovnost, a ljudi nemaju duhovnost. Izbacili su Boga iz sebe. A duša je Bog. Mi smo božanska stvorenja. Kad ti izbaciš Boga iz sebe, neće biti ni dušu u telo. Plus, još jedna bitna stvar zašto se deca ne rađaju. Pričao sam ti malo pre o frekvenciji. Ako ova planeta ide ka višoj frekvenciji, a ti si na niskoj, primitivan si, ne možeš da imaš dete. Znači, ako 2080. planeta Zemlja bude disala na frekvenciji 745, a ti si primitivan ostao, i hoćeš da imaš, znači jedino da nađeš ženu ili muža koji imaju tu 744, koji su, a šta se dešava? Upravo je to cilj, da nas duhovne koji imamo jaku frekvenciju, da mi nestanemo. E, zato je to, a tu običnu frekvenciju nosi bela rasa. I zato oni to idu da nas, jer crnci, kinezi, oni dišu na niskoj frekvenciji. Tako da, i zato i oni mogu da imaju decu, razumeš? Jer kinez niska frekvenca, kineskinja niska frekvenca, ali kad bude planeta ušla u visoku frekvenciju, i oni će sami da se, bukvalno neće ni oni moći da imaju decu, prihvatit će tu veštačku inteligenciju, oni će sami da se zatru. E, a poenta je da mi ne popijemo tu čašu otrova. Jer oni na tom i rade. Da nas zaglupe, nabiju gradove, da ostanemo toj niskoj frekvenciji, da, jer demoni su na visokoj frekvenciji, izuzetno visokoj frekvenciji. Oni itekako znaju retoriku vođenu životima kroz mnoge planete. Zato oni znaju kako da nas... E, vidiš, još jedno ću ti reći. Kaže, demoni, demonski entiteti koji su ljudima ili ti masonske lože, ko već ih vodi, kaže, ljudi, svi pričaju, pogotovo Fes je pričao o tome da bi mnogo lakše narod mogli da privuku mirom, da ih obrlate mirom. Razumeš? Mm. Ono isto što rade cilki milki, pa razumeš? Da, da. E, zašto oni prave rat? Pričao sam ti u prošlom delu. Znači, na planeti se vodi borba za ljudske duše. I bukvalno, znači, pošto ide dan stvaroga, oni žive, znači, to su demoni, oni žive od straha, žive od stresa ljudi. Znači, oni dišu tu našu energiju. Znači, on, ti demonske lože, oni imaju para toliko da oni, njima pare ne trebaju. Oni uživaju u ljudskoj nesreći, time se hrane. Sterilitet, depopulacija. Znači, primetio si, tamo se ugasi jedan rat, negde bukne drugi. Znači, oni ne mogu. Oni bi lako mogli da se dogovore, da na svet, na planeti Zemlji bude mir. Da nas bockaju preko mira.
ali njima ne odgovara mir, ne mogu da prežive u miru. I zato oni stalno, vidio se, taman rat u Ukrajini, malo manje se priča, ili taman prođe korona, rat u Ukrajini. Taman ovo rat u Izraelu. Što više bude išo dan svarom, sve će da bude gore na planeti Zemlji. Pa će da napakuju i ratove, i viruse, i sve dok se narod ne pobuni. Ako se uopšte pobuni. Jer može da se desi da, kažem ti, tu 2100. godinu dočeka možda 200-tinak miliona ljudi. Što je njima i cilj. Ali njima je cilj da dan svaroga dočeka 200-tinak miliona ljudi sa nis na niskoj frekvenciji. Kako bi oni sami ostali na toj planeti i dočekali novu noć svaroga, a ova niska frekvenca robotizovana zakržjala ostala da živi taj dan svaroga, taj mir, i bukvalno da njih dočeka kad dođe nova noć svaroga, dočeka pokošeno dvorište. Ko ti odeš u Ameriku i tu ti stalo neko kosi dvorište. I ti se vratiš i kažeš onom, e sad si mi više ne trebaš, ajde šetaj, nađi nekog novog gazdu. Ovo je da. Jel me pratiš? Prati sve, da. Znači, njima nije u interesu mir u svetu. Znači, oni žive od straha, od suza, od, evo vidiš, ne, čak ne žale ni decu. Da ti ne pričamo o nestajanju dece, koje završavaju sutra kao eksperimenti ili prostitutke. Da. Ja bih te pitao i ovo, Mili, brate, meni je obožavam da pričam s tobom. Pa volio bih da čujemo tebe. Zanima me tvoje mišljenje. Dobro. Da li misliš da će eventualno sad u najskorije neko vreme, kroz par meseci, da papa umre i da od tog momenta kreće opšte rasulo sa slomom hrišćanstva i drugih religija i da će onda krenuti ono da se po krenuće ljudi i ulaze još veće sukobe, da budu sve češći ratovi, ozbiljniji ratovi i stradanja i da će onda eto da krene i to, ajde da kažemo, loše vreme. Postoje dve vrste odgovora. Ratovi će biti, kako god okreneš, ili pobunom ljudi protiv režima, za šta ja navijam, jer više će ljudi da se probudi. Što bi rekli, mnogi će da poginemo, ali mnogi će da se vratimo. Ili će ginuti, znači, narod će sve jedno, katastrofe su neizbježne. Prvo planetarne, znači ima tri vrste. Planetarne, narod kroz buđenje i demoni kojima odgovaraju što više da prave katastrofa zbog te energije dana svaroga koje se približava jer njima gori pod nogama. Znači oni moraju polako da napuštaju planetu i da se zavlače u bunkere i njih posle nema 10.000 godina. Tako da katastrofa će svakako biti. Ali šta si me pitao ono za Smrt papu, a pape i onda e, slom hrišćanstva, pazio, pošto jer znam tu taj Vatikan je ono tata svim religijama, pa i ovoj našoj, mislim, pravoslavnoj. Vidimo da Porfirije se povinuje svemu. naravno. Naravno. Zato što ti je, svi znaju da je ovo 7532. godina. Svaki pop, da ga pitate u crkvi, koji je pogotovo možda mlađi, nebitno u stvari, koji je malo manje lucprdast, zna da je ovo 7532. godine. Zašto ćute? Zato što je crkva od dolaska Turaka nije više nezavisna. I pod kontrolom je država. A država naša banana je pod kontrolom moćnih sila. I kad bi popovi izašli i rekli, ljudi, živite u laži, 7532. godine, ljudi, to je svetosavlje. Car Lazar je slavio 7500, 7300, koja je bila godina. Mani, koliko je bilo tad do kosovskog boja, znači 389. ili 1389. po ovom demonskom kalendaru, znači pre koliko? 700 godina, tako. Znači,
To nije onda više 7000 godina, nego 6800 i nekak. Znači, Lazar je slavio tu godinu. Nosio je grb Darije, koje je potom potomstvo našeg, našeg, to ćemo ostavimo za treći deo, srpski jezik i dokaze zašto smo mi najstariji na planeti Zemlji. Ali, znači, grb... Može. Znači, sad da malo zagolicamo ljude za sledeći intervju. Znači, nosio je grb Dari, a naš grb Republike Srbije, ako niste znali, sa četiri ocila, je bivši grb Darije, koja je potopljena, na koju smo došli pre 450.000 godina. I jedna poruka za Hrvate koji se busaju oko, oko toga, mnogi što pričaju kako nisu Srbi, oni su Dalmatini, nešto. Reč Hrvat nastala od Boga sina od Daj, ja mislim da je, da, od Dajbog, koji se zvao Horiv. Pa Horivati, Horivati, i posle nastalo Hrvati. Ko što je moje selo, jedno najstarijih sela u Srbiji, ona je nastala od popa koji se zvao Verdilo, a danas se zove selo Vrdila. A pop je bio Verdilo, jer na, crkva u Vrdilima je jedna najstarijih u Srbiji. Nastala je još 1400 i neke, bila brvnara. I Turci, pošto je bio pop Hajduk, taj Verdilo, Turci su preveli u Vrdalo. Verdilo, Vrdalo, Verdilo, Vrdalo. Vrdao im da ga ubiju. E, posle su Austro-Ugari dali naziv Vardila. Pošto jebi ga nije svako mogao da izgovori ni Verdilo, ni Vrdilo, ni... I onda Vardila i posle to a je ukinuto i ostalo Vrdilo. Eto, malo istorije mog sela. Inače, za, moju, za crkvu u Vrdilima je lično zadužen kralj Aleksandar. On je donirao renoviranje crkve u Vrdilima, koje je još 1922. Jer, ono, valjda postavljeni temelji. Tako da, priznata, priznata ima u mojoj crkvi priznanje ploča od kralja Aleksandra, koji je ubijen 1934. Njega mislim. Nego da se mi vratimo najde na tu, na malo te poente što ja pričam, znači papa smrt. Da ne nasedate na to. Papa, kad se objavi da umre, on nije umro. Svaki papa koji se objavi da je umro ili se razboleo i došao, dođe do njegove smene, postaje vođa najcrnje, najizlugašenije demonske organizacije na svetu koje se zove Crno plemstvo. On postaje crni papa. Jesi čuo možda za crni papa? Da. Eto ti ga. Čekaj samo kad će da se kaže da je umro ili se razboleo, on postaje šef crnog plemstva. Ali svakako ta objava te smrti pape, ono zvanična, to bi mogao da bude početak toga. Jo. Doći će novi. A mislite da to neće voditi u krah ne, ili... Pa je vodilo u prošlosti kad je bilo nevera. Možda u nekoj smislu... možda u nekoj daljoj budućnosti, možda 2050. Jer, pazi, ako Vatikan padne, to zapamti. Oni su izgubili rat. Mm. Tu se čuvaju najveće tajne sveta. Znači, ako Vatikan padne, ako dođe do tog pobune naroda, ako ljudi ulete u Vatikan i počnu da rovare po bibliotekama, prvo što će saznati je da su, da je sve od Srba. Znači, ti misliš da će to više će ići ka ekumenizaciji nego što će ići ka to, potpunom propastu hrišćanstva? Tačno. Ako nisi znao, mnoge stvari u Vatikanu su na ćirilici, najsvetije knjige, ali su zabranjene za slavenske ljude. Znači, pričao sam ti u prvom delu. Jednu reč izmeni, jedno slovo u reči izmeni, narod gubi istinu. Prvo, znači, pričao sam, Rusija, nije Rusija, nego Rasija. Srbi nisu Srbi, nego su Sorabi. Jer Srbi, čak i Srb, skraćeno ima Srb srebro, ali
A onda sećaš se bogumili, bili smo ono od Vatikana, mi smo bili bogumili ili ti pagani. Pogani. Kao bogumili, pa ne znam ti, Nemanjići istrebljivali bogumili tako. A sama reč kaže bogumili. A predstavljeno u istoriji kao neki, ne znam ti, sektani. Zatim Jugoslavija. Jugoslavija je pravila naziv. Ali nisu južni Sloveni pravila naziv, nego su južni Slaveni. Mi smo slaveno-arijevske vede. U stvari, vede su znanje, samo da znaš. Znači, vede nisu ljudi. Vedsko pismo nije... Znaš kako se zove vedsko pismo u... Evo da narodu malo vratim istinu, koje se i dan danas spominje ovi što ne veruju u to. Ja, znaš kako se zove vedsko pismo u drugom nazivu? Zove Izvini, se zaboravim da odmutiram mikrofon. Kako? Bukvica. Ja ti rekao neka tata kad si bio malo, nemoj ti očitam bukvicu. Da. E, znači mi genetski podsvesno izgovaramo nešto što je u narodu. Evo ti medved. Med vede. Znanje u jedenju meda. Evo ti, pričao sam kod Fesa za Dansku, da je bila neka Serboland. Na danskom, ja znam, se kaže jeg ved. Jer vede su znanje, vede nisu narod. A čekaj, a šta, kad si pomenuo medved? Pa znanju jedinju meda. Aha. Prosto i jednostavno. Pa onda, dalje. Za ljubav. Ljubav nije ljubav, nego je ljubov. Rusi kažu ljubov. Ljubav, da. Zašto? Jer znaš šta je ljubov? Ne znam. Ljudi Boga vedaju. Ljudi spoznaju gospoda i srećni su. Šire ljubav. Šire ljubav. A ljubav nema značenja, ali ljubav ima. Ljudi Boga vedaju. No. To je ruska, mislim, rusko-srpska reč. Ljubov. Ti si ljubov moja, a ne ljubav. Jer iskreni jednu reč i gubiš poentu smisla reči. Ko kad je bi tebe zvao sad Rofa? Šta je Rofa? Ništa. Al Profa je opet profesor nek. Tako da, znači, ljudi Boga vedaju. Ili ti ljudi, svaki čovek koji spozna istinski Boga je srećan, pozitivan, širi ljubav. Šta su nam uradili u prošlosti? Najduhovniji ljude, kao što i sad gledaju da duhovne ljude poput mene i tebe unište, da li preko hrane, da li da nam unište YouTube kanale, da li da da ostanemo neženje, tako su i, jer kad ljudi dišu na niskoj frekvenciji, ti sad visu, kako ćeš. Znaš koliko je teško naći ženu koja tvoj dom treba da osvetla, a ona je na niskoj frekvenciji? Ili, jedini način je da je to zanima, da uči sa mnom, ili da je prosto, evo ti, uzmi 90% devojaka, sedi s njima, pričaj o porodici, o braku, o deci, o prelepim tim božanskim stvarima, ti vidiš kako se ona guši, crvena ko paprika. A pričaj Dubai, šopinzi, sat na ruci, kupio si novog BMW-a, eto još njih tri kod tebe za stolom. Pazi sad ovako. Znači, tako su uništili popove. Izmišljeno je u kršćanstvu da najviši pop, koji je najduhovniji, treba da bude, to verovatno znaš, venčan za kamen. Ne znam, to prvi put čujem. Pa, patrijarh je venčan za kamen, ne sme da ima ženu. Aha. Znači, to ti je venčan za kamen. Znači, Da, ali prvi najduhovniji put ljudi. čujem da za uopšte taj izraz. Znači, ja kažem, to ti je starosrpska reč. Znači, većina tih patrijarha, arhijepiskopa, episkopa, monaha u Studenici, u manastirima, znači,
oni su venčani za kamen. Znači, i u jednoj monahinje ima ženske manastire. Znači, one nemaju prava da se udaju. To, za to znaš? Da, da, ma kako da ne. E, vidiš. Pa zato sam ja išao, tražio to, to neko znanje, tu neku istinu kod tih ljudi koji su se odrekli materijalizma, znaš. Pa sam obilazio manastire širom Srbije, naročito ovdje južno, kako da ne znam, mislim to, ali konkretno to, venčan za kamen, eto to prvi put čujem. Poenta je priče da ti ljudi tek treba da imaju decu. Da bi ta deca 90% bili novi Isusi, novi Radomiri, novi Svete Nikole, novi čudotvorci. Oni su samo jednom izmenom u Bibliji uništili celo duhovno čovečanstvo. Jer su najmudrije ljude koji su danas najmudriji ljudi, najmole se Bogu svaki dan za nas, zabranjeno da imaju decu, da se venčavaju. Što je skroz suprotno božanskim kosmičkim pravilima. Taj čovek kad bi oženio tu Popadiju, to bi bilo dete. 90% bi imalo bar jednu od moći telepatije, telekineza, šta već. I spasli bi svet. Odličan trik su iskoristili. Malo izmeniš Bibliju i uništiš čovečanstvo. I mnogi meni kažu, pa ti si protiv crkve. Naravno da jesam protiv crkve. Ja nisam protiv crkve, znači to ljudi mnogo mešaju. Ja nisam, vidi, ja nisam sad... protiv svetilišta, kao crkva Svete Trojice, odem tamo, pomolim se. Ja sam protiv režima, jer crkva zna istinu, a ćute jer su robovi države, robovi i oni robovi sistema. I oni su podvođeni novcem, i popovi su demonizovani, i oni puše, i piju, i ja pre neki dan odem u crkvu, dam 1000 dinara za prekadnik, znaš šta mi kaže Popadija? Pa znaš, daj malo više, on ima i gladnu ženu. Ma ti veš. E sad, kod monaha i monahinja je tu ipak donekle moje iskustvo da nisu baš svi prosvetljeni tako, znaš. Ima tu dosta... Misliš, ima među njima primit manje duhovnih ljudi? Pa zapravo na puno njih sam naletao koji imaju neku... Imaju nešto, znaš. Neću da kažem psihičko, ali imaju... Sad mi je stao mozak, baš tražim reč za to. Opušteno, i mene zanima koji publiku. Da. Sada on ide ku milioneru. Da. Nemaju mislim tu... Da imaju taj, nije psihički, nego duhovni zaostatak. Jesi pa to da, pa da, ne mora to biti baš psihička neka bolest, poremeći, da Bog, da, poremeći, da. Ali da ima ono, a ne mogu sad da se setim šta ću. Falim to što ti kažeš, znam šta ću ti kažeš, falim ono da bi bili to na kojoj su poziciji, jel to hoćeš da ne? Pa da, ja nisam tu, evo sad kad probam onako da se vratim, kroz vreme i to, te razgovore neke sa njima, nisam ja tu osetio tu potpuno istinsku unutrašnju njihovu duboku sreću. Ipak ko što osetiš kod mene koji nisam ona. Pa, ne, samo kod tebe, nego ovako, ima negde, ali opet kažem, hoću reći, ipak su oni isto ljudi ko mi, znaš. Aha. Čak kod nekih koji su se baš toliko odrekli, postoji onda taj ego se prosto aha, još više probudi, ono u smislu, aha, ja sam taj i taj, ja sam se da, toga ja sam odrekao. Iza tebe, ljubi mi ruku. Ti se nisi odrekao, ja sam sad na nivou. To, znam. Znaš, pa se onda tako reći ti ja taj neko je znam. Imaš sad ovi što su po manastirima, pa pošto su, ne mogu da se žene, stednu lepo u skupa kola, doteraju se popovi i idu i prave decu. Pazi, to je ono što je rupa u zakonu. On jeste venčan za kamen,
ali nigde ne piše da ne sme da vodi ljubav. On ne sme da se venčava pred Bogom, on sme da vodi ljubav. Ma i sve je moguće, pa da. Ovo je svašta se Pa danas znamo vam dešava. drugovi studenice, pa smo znali malo te stvari. Pa Svašta se da danas se venda dešava. i ostali, šta je bilo sve. Ma Mislim, idi. ima tu i razumiješ. Tako da ima tu svega i svačega, naravno, Ja neću kažem sa u mi... globalu, ti ljudi bi trebali da budu malo duhovni i malo sveznaliji od normalnog sveta. Na to sam mislim. Da, ba naišao sam ja tu i na neke super ovako ljude, baš duhovne, staložene, mirne, osjetiš tu dobrotu duše i to, ali opet nije to bilo baš tako često. Ovaj. Da. Imaš tu popove koji se ljute da ga zoveš brate. Tako da, jeste, jeste. A, da. E, ali pazi, duhovnost. Znači, duhovnost je, mnogi kažu, sretnem neku devojku, znaš, i super cura, predobra devojka. Ali nekom momentu priče, kaže, nisam ti ja baš za duhovnost. A ne zna ni šta je rekla. Ne da je ona loša osoba, nego ne zna šta je rekla. Pazi, duhovnost. Mnogi kažu, pa ti si duhovan čovjek, pa idi u popove. Ljudi, duhovnost nema veze s popovima. Popovi su, mogu da budu, evo ti kažem, gore ljudi od mene. Mislim, gore ljudi od mene, čuj. Ja sam na, možda, a ako kažemo suprotno, ispašću egoističan. Znači, na nivou možda nekog i tekako nekog apostola. Što se tiče znanja i duhovnost. Ali, duhovnost je, znači, molitva, poštovanje predaka. Znači, da idete na letnje ili zimske zadušnice, bar jednom godišnje, i to ne morate na groblje. Idite u crkvu zapaliti im sveću. Pomen na pretke. Slavite slavu, pomen na sveca koji vas čuva. Znači, molitva, poštovanje predaka, poštovanje svetaca. Lepo vaspitanje, kultura, ponašanje, da ne povređujete ljude oko sebe. Znači, da imate, čak u duhovnost spada inteligencija, ali znači, da bi narod mogao da ima duhovnost, narod mora da ima svest. A za to kažem, za svest je potrebna inteligencija. Što je više inteligencija? Kad se spoje fuzijom inteligencija i svest, dolazi viša svest. Tek ko dobije višu svest, može da ide na meditacije, na joge, na te, da priča sa gospodom, ko što ja sam pričao sa anđelima, ko što, razumiješ. Znači, da bi te neko razumeo što ti pričaš, kažeš, pričao sa anđelima, ovaj puko. Da nisi ti pričao, kažeš, s đavolom. To možemo u jednoj od sledećih epizoda, ono, e, to, znači, taj razgovor sa anđelima, to bi volio da čujemo tebe. Znači, tu, za to morate imati višu svest. Kad imate višu svest, verujte, dobijate informacije iz kosmosa. To je taj multi-link connection, da kažem na demonskom. Ovaj, da me razume ova primitivna civilizacija, nažalost, sve smo navikli da nam je na engleskom. Znači, ta konekcija kosmička, svako znanje na planeti. Evo, ja nisam mogao, nisam gledao ništa u Davosu, da vam kažem iskreno. Evo, ja sam, koliko sam ispričao tajni o Davosu. Znači, nisam pratio sa što se dešava. A znam od koliko imam znanja. Znači, meni se Goran začudio kad sam mu ispričao sve i svašta. Kad sam mu rekao, brate, ja ništa ne pratim preko Wikipedije. Da bi izbacio neki video. Da bi nešto naravno. Ništa. Evo ti ja, što se tiče Wikipedije, sam pratio samo tipa vrhove planina. Da ne misle ljudi da ja samo imam znanje. Ljudi, ja sam vulkanolog. Ja sam maser, ja sam seizmolog, ja sam istoričar. Znači, tako da imam, imam znanja iz geograf. Znači, ja imam mnoga znanja u malom prstu, znači iz medicine, a ništa nikad nisam upotrebio Wikipediju. Sem kažem, hoću da pročitam, recimo, da upamtim vrhove planina ili... Čovječe, ja znam preko 50 vrhova u metar. Mogu da ti navedem 13, 14 najviših vrhova na svetu preko 8000 metara po imenu. Da ne pogrešim slovo. I onda, zašto ovo pominjem? Taj koji sad krene da me uvredi u videu, znači nema koji
nije prvo 100% siguran da li je neistina ovo moje što pričam ili jeste, koji ne zna ni s kim se graniči Srbija, će da mi kaže šta ti znaš, a recimo, evo ti kažem ti, ja imam znanje i kako, znači, nema pojma, nije čuo ni za jedan vrh od tih 14 vrhova na svetu ili nešto o Davosu, ali će zato da krene prvi da te uvredi, kako ti nemaš pojma. Imam ih tu po selu. Ja ne pričam samo tu, nego imam ih tu po selu. Ljude koji sednu tu i sad kažu, čuli su da sam ja bio protiv crkve. To su obično ljudi preko 50 godina. I sad tu imaš ljude, naš, znaju da sam moćni čovek i ne smiju da mi kažu, nego tu čuje, znaš, no, ono, za šabuću ili, znaš, bocnute, ti beše, ti si beše protiv crkve, znaš. Rekao, ja izvinite, rekao, nisam ja protiv crkve kao, kao svetinje, nego protiv crkve kao institucije koja vodi ovu državu, koja je prodala leđa državu. I tako kažem ti, ima mnogo tih ljudi koji će mnogo primitivno da shvate ono što, o čemu pričam, a za to je, to je najžalost ljudi koji nemaju ni svest, a kamoli ljudi koji, da ne pričam deci. E, šta je žalost u ovim našim intervjuima? Je što ovo bi najviše trebalo da gleda omladinu. Ovi što, a nas obično prate ove intervjue ljudi oko 40 godina. Znači, sreća, oni su roditelji pa će utiču na decu. Ali ovo treba da prati omladina, omladina ove stvari ne zanimaju. E, sad shvataš ono što sam u početku pričao, zašto mi neće biti žao što će da se skuvaju u toj sumi? Tako da, sad kažeš, evo ti, uzmi sam u veris. Nađi dečko 14-15 godina i počni da mu pričaš o duhovnosti. O... Ima kaže, brate, smaraš. Znaš. A pitaće te recimo nešto u fazonu podjebavanja. Čuo sam priča nešto, ili recimo šta se ja zadesio. Pričaju mi nešto, pita me dečkić, kaže, pa čujem ti pričaš o anđelima, znaš. I rekao, da, da. Pa anđeli postoje, rekao, postoje. Ha, ha, ha. Rekao, šta je smešno? Pa ja znaš u to ne verujem. Rekao, aha, odlično, ne veruješ. A što si me onda pitao? Pa onako, brate, znaš, bez veze. Rekao, izvini, reci ti meni, koje su planete sunčevog sistema? On ne zna. 80% omladine imaju po 15 godina, ne znaju koje su naše planete sunčevog sistema. Ja i ti smo to znali kao mali, dobili smo kajš po dupetu, ako ne znamo to sa 7 godina. A oni ne znaju 15. I onda očekuju da razumeju moju i tvoju mudrost. Ali zato će da nas uvredi i smemo. Tako da, samo kažem edukacija, ali kažem ti džabe njima i da kažeš edukacija kad njima je zahvaljujući ovim TikTokovima, ovim stvarima po internetu, šta je njima velika mana? Nemaju prag pažnje. Sve im je zadržano na minut. Odatle su nastali šortovi. Izađe profin video, koji je profi, što bi rekli profa podcast, profi podcast. Top neki intervju traje 2 sata. Pi, ovo smo. I zato su ljudi napravili šortove gde traju 2 minuta, jer narodu je zadržana, skraćena pažnja. Ništa im nije, ni jedan intervju ili nešto mnogo bitno. Znači, pričaj sa decom ili nešto, čim im produžiš više od 10 rečenica, ti ih smaraš. Ja se slažeš sa mnom ako si to doživao? No, naravno, pa da, pa da. To. Znači, ništa ne pričam. Pa to sve ide jedno uz drugo. Bravo, zato ja i pričam o ovome. Ja možda smaram, ali te kako pričam pametno i te kako pričam o stvarima koji bi... jer Srbi vole neke stvari da im se utuve u glavu, znaš. Ovaj, jer smo tvrdoglav narod. I ovaj, tako da, sve ovo je svet oko vas. Znači, zato gledajte da vratite u sebi duhovnost, kako biste sutra mogli da imate decu, kako biste sutra mogli da imate višu svest, da sutra preživite, da sutra vaša deca prežive, jer primetio sam da 30% cura neće decu ispod 20 godina. 30% cura do 30. godine nema decu. A ovaj, niko to, kad im pitaš, oni ne planiraju. Ne shvataju ove, upoznao sam cure koje su po 10 godina u vezi, nemaju decu.
I pitam, pa znaš, ja želim da spoznam dušu. Tako rekao, da spoznaš dušu kad nećeš dete. Zašto osobe koje ne budu htjele da imaju decu idu pakao? Znači, ići će u stanje pakla. Pakao generalno ne postoje, ali postoji stanje pakla. I dok, prijatelji moji, ne dođe anđeo po vas da vas vrati u reinkarnaciju, možete da trunete u tom paklu mnogo vekova. U tom stanju pak. To je dimenzija vaše duše, te se čeka nova reinkarnacija, koja možda potraje 40 dana, može 2, a može 7.000 godina. Sad neko kom je stanje raja, njemu super. To što oni pričaju da u raju, ima u raju isti seksa. Sve što je vaša, ako ste vi dobar čovjek, sve što je vaša duša želela lepo, nije dobila u ovom životu, dobit će u stanju raja. A sve čemu se nije nadala, a recimo maltretirao si ljude kao boga čovjek, ti će da budeš u stanju pakla. A u stanju pakla onda tebe maltretiraju, samo mnogo veko. I onda ti jadan, ti gde ovo živi, ma ti u stvari ti živiš u tom stanju pakla, nisi ni svestan. I pojavi se anđeo i tek tad kad kreneš da se kaješ, kad tvoja duša krene da se kaje u tom stanju pakla, onda te anđeo vraća na novu frekvenciju. I to na neku primitivnu planetu gde ćeš morati od nule da kreneš. Tako da, znači, spoznajte, trudite se, spoznajte duhovnost, a ti profo, brate moj, ako imaš još nešto lepo da me pitaš, pa da idemo da večeramo. Pa, ne, to je to za ovaj intervju, Aleksandre. Ima ovo... tu ljudi, izvinite, nekad prekinem sam sebe u nekoj temi, jer kad imate znanje, toliko sve je toliko opširno, a intervju traje i ima joj neko određeno vreme, i kad se čovjek zapriča i unese se radi vas u priču, onda nešto, ne zamerite mi, nešto i zaboravim, nešto počnem pa promenim, gledam da što više nešto stane, a da što bude razumnije, pa nemojte mi zameriti, ja sam čovjek. Na tamo poslu. Čim su ostali do ovog momenta sa nama u intervju, znači da ne zamera niko. Evo, hvala puno na vašoj pažnji. Ne vas volim, inače, da budete živi i zdravi, čuvajte se, pazite se, znači, ne pričam samo na porodičnom nivou, znači, pazite se duhovno, znači, gledajte šta je najveća mudrost, moram da vam kažem, današnjice je. Uzmite, razmotrite sve što se nalazi oko vas, i negativno i pozitivno, i uzmite najbolje za sebe. To je glavna današnja mudrost. Iskoristite najbolje za sebe. I ovo što vam negativno daje, ovo što pozitivno, znači snađite se, promotrite i uzmite najbolje što vam odgovara za sebe. Tako je. Evo, šta da kažem, sve najbolje svima. Hvala Aleksandre na odvojenom vremenu i na svim informacijama. Vidimo se u nekom od sljedećih intervjua. Eto, svima sve najbolje. Evo, ne zaboravite da i bit će Aleksandru dole Instagram, bit će dole i ostale moje društvene mreže, pa eto, zapratite nas i evo, naravno imam jedan subscribe prijedlog, na Profa Podcast. Da, recimo. Ako se složi samo. Slobodno, slobodno. Predlog, ako imate nešto, postavite Profi za sljedeći intervju, vi, pitanja na koje bi ja voleo da vam odgovaram. Može. Znači, kad Profa najavi moj intervju, recimo na Instagramu ili eto, verovatno publika ima mnogo toga da me pita. To ću raditi i kod FES-a. Tako da, jedan live ću da napravim kod FES-a. Planirali smo kad bude on izašao na 250.000 pratilaca Bože zdravlja, pa da napravimo jedan live gdje će publika da me pita. Tako recimo vi profi napravite neko, ne morate da čekate da me ona javi. Znači, napravite pitanja koje bi vi želeli da vam ja odgovaram, i eto, nek puca, pa ćemo da ne bi išao s teme na temu, ili on primetio sam nekad neke kritike, pusti čoveka da priča i ostalo. Ljudi, mi se ne samo želimo, mi smo ljudi koji smo kao braća i prosto nam je lepo, i mi sami među sebe kad pričamo, i onda profa voli malo da se, isto ja, malo da se istrpljamo, što se kaže. Ma, hvala Bogu. Tako, važi Aleksandre, hvala, eto, hvala svima još jednom. Živi, zdravi bili, vidimo se u narednom intervju. Tako, pozdrav. Dobro.